そこで食べてくれて、それそのうちの。Sve sam izvadio, imao sam sreću, ne mi je spavao. Ja sam imao i da se preko trlja gore ni tu dole, ne. Koji broj je ovo? Meni neprijatno. Ko ti je ovo broj? Ja sam prošle godine. Ivice! Plaća? Plaća? Tam? Thank you.
Isti sto Dva čovjeka. A on je bio prvi, taj što je imao dugu kosu. Da, da. Pa da, znam, sjećam se. Skade ovako. I poslije mene opet. Iako je jedna riba i niče. Jedna u mjeri. Dobar vola. Dobar za te. Samo je bio video snimak, nema veze. Video snimak, opet. Da, da. Što ne kažeš, jebo? Ne, pastor, sve pastor. Ne, sramota je. Iz džepove. Znaš ko je bio sam na dimu kad smo upisali spastor? Kad te kine? Zove se Kent. Da, idemo u B. Alo, Džombo! Gdje te voziš pa cijelje autobuski? Žeba slučajan ti čuješ. Sučino. Zakačio se s ovim, oni za spasno. Kaj s tobom, čoveče? Jedva ti djete uspava, što tebe ne. Bilo pomalo. Nisu ovdje popano. Nisu, dobar se. Vidjet ćemo, ali nema vas. To je za centimetar, 20. Problem, fali nam jedan supervizor. Morate nam obezbediti jednog supervizora za B sektor. Emil Matoski odustao. Ili kako da radimo dalje? Da, odustao. Zašto vi niste ga pokupili? Ceo haos je nastao oko supervizora. Nije odrađen posao. Supervizori su trebali, kao što je odrađen u A sektoru.
krenuo je čovjek oda i krenuo si ti od 21, posao je završen. U drugim sektorima se to nije desilo. Nije supervizori nisu odradili posao kako smo se dogovorili na sastanku kapitena Sivića. To je napravio problem. I ima još jedan problem. Tomislav Fromer. Ne, nije ništa uvatio, nije ništa uvatio. Pa nije bio na stazi. Ma je bio na stazi, izašao je van. Pa mora biti na stazi kad dolazi za meni. Ja nisam našao na vodi. Molim vas, mora da mi potpiše ovde ulog nula. Šta radimo dalje? Napiši nula i potpiši imaš od, tvoji njegov. Imaš za upisnicu, imaš od... Znači, mora biti na stazi kad dolazi. Pa rekao sam ono, ali... Mislim da ima. Ili kapitan mora da kaže... U sektoru je već jedan Crnogorac, ne može da dođe u dva iz Crne Gore. Ima. Ali da dobijemo tri iz Crne Gore i ne možemo... Ja nisam tasmić. Ja pomažem organizaciji. Ne, nama nije trebala vaša pomoć u organizaciji što smo imali. Ne, mogu ja samo nešto da kažem. Jeste odradili, jeste bili na sastanku kapitena Sivića? Ja nisam bio, nisam kapiten. Ja vam objasnio vaš kapiten kako treba da radite posao. Da. Jeste. I šta smo znači, vi ste krenuli od kojeg sektorskog mesta da merite? Od 21, da. Od 21. I vi sami merili do... Koji sami? Sudija je bio sad... Dokle ste vi merili? Do 1. A što? Što? Pa što ste merili do 1? Jeste trebali da merite do 1? Vi ste trebali da merite do 10. Dobro. Pa be, u čemu je problem? Pa sudija je bio tu da organizuje to. Ne sudija. E ko je? Ja sam organizator ili ti si organizator? Ja jesam organizator. Pa ja ne znam, prvi put u životu sam supervizor. Ja ne znam šta treba da radim. Imali sudija kaže, dođi sa mnom, ja idem sa njega. Mi smo imali sistem takmičenja koji je važio sinoć do 9 sati. Dobro. Onda u sinoć u 9 sati imamo promenje. Ja kao gostin možda na kraju bit ću streljan tu. Ne, ne što biti streljan. Tako ispomni ovaj glavi. Samo da se ljutite na nas. Organizacija je, slušaj ovo. Užas. Ovo nije bilo nigde. Pola tri imaš, u tri se kreće. Sad je tri. Znam, ali grad je... Jedna stvar, druga stvar. Bižala. Bižala nema. Moram da idem po njega. Ali hajde, pođi do njega, hajde.